To su vizitki svojih gleda. Kija pobatala se. Jackson, kao da sam ja hteo ovo. Sedimo... Posle ovog ovde mogu da jebem gde hoćeš. U nekom klubu. I u klubu nisu, da. Što hoćeš? Ja i neki drugari prilazim i baja, brate, na sebi. Gde sam, brate, ima garderobe samo. Neki metro, brate, neko... Sinoć, smeš. Kako stoji ono tamo, dole u WC-u, ono... Za... Znaš da tu priču? Ne. Stvarno sam? Dobre. Gde je slučaj? Češkoj. Zvali ga. Mislim, neki čovjek ga sve, ono... Sve pominja. Sve pominja to, brate. Pa nema pojem. U klubu, brate. Ozbiljne bi pare zarađiva. Ozbiljne, vlasnik ovoga, kako se zove... To bi mu porno haba. I u porno i tako. Otko znaš? Možda vam više košta. S obzirom kakav je profil, mislim da bi više bio. Ima se ovakav dao mi čovjek, kija pobatala se. Jackson bi... Kao da sam ja hteo ovo. Sedimo... Posle ovog ovde mogu da jebem gde hoćeš. U nekom klubu. I u klubu nisu, da. Što te hoćeš? Ja i neki drugari prilazim i baja, brate, na sebi. Gde sam, brate, ima garderobe samo. Neki metro, brate, neko... Sinoć, kako stoji ono tamo.